Poštovani gledalci, ja sam Vojin Radovanović i gledate novo izdanje emisije Šafer ovdje na kanalu medijske kuće Srbin Info. Danas Srbin Info govore Maraka Labrin i Sanja Mihajlović, majke ubijenog i nestalog u ratovima klanova u Srbiji. Maro i Sanja, pre svega hvala na tome što govorite Srbin Info ovom temu. Hvala i tebi. Ono što smo pre emisije razgovarali, nekako se do sada su se nestanak vaš sin Sanja nestao Goran, vaš sin Aleksandar je ubijen, to se povezivalo mahom sa grupom Velika Belivuka. Ono što ste mi vi Sanja rekli pre emisije, da vi nikada zapravo niste izjavili da je Veljko Belivuk odgovoran. Tako je, ja to ne znam. Ja ne znam ko je ubio mog sina, zato što nemam ni dokaz za to. Znači, spekuliše se, priča se o tome da je moj sin ubijen, ali ja nikad nisam rekla da je sa tim povezan Veljko Belivuk. Neka istražni organi odrade svoj posao. Ja sam samo sugerisala, odlazila, davala informacije do kojih sam ja došla policiji, a sve ostalo bi trebalo da se policija time bavi, da ona vodi istragu. Ja sam svoj deo odradila, ako ćemo pošteno, pa i vezano za nadzorne kamere, kretanje, insistiranje na baznim stanicama, insistiranje na lociranju njegovog telefona, to u stvari nije moj posao. Time bi trebala se baviti policija. A ja sam priložila snimak nadzornih kamera sa kojih se vidi gde moj sin odlazi sa Ninom Šuntićem, ulazi u Smart, Nino Šuntić ga odvodi i znači nikad se više moj sin nije pojavio. U popodnevnim časovima je čovek došao gde postoji opet video zapis, taj nadzor sa nadzornih kamera, gde dolazi čovek, odvozi njegov auto iz Resnika i posle 4 dana je auto pronađeno na Novom Beogradu. 1000 puta sam pitala policiju da li su uzeti uzorci DNK iz tog automobila, da li su uzeti snimci nadzornih kamera sa Novog Beograda, odakle je pronađen auto. Nikad mi niko nije odgovorio. Pitala sam 1000 puta gde je lociran telefon poslednji put, gde je lociran telefon mog sina. Mene su u jednom trenutku posle 1,5 godine pitali u fazonu kao pa da li je on imao normalan telefon. Pa ja sam to 5 puta rekla da je on imao telefon sa kojim smo mi komunicirali. Otac ga je zvao, poslednji put je bio aktivan, znači oko 16:30 tog istog dana nestanka i onda je bio nedostupan. Znači, puno stvari koje nikad nisu odrađene, nažalost. Dakle, govorimo o 1. aprilu 2019. Danas je 31. oktober 2021. godine i dalje nikakve informacije ne postoje. Izlazili su određeni novinski naslovi tokom protekle 3 nedelje. Pa više od mesec dana, od 25. septembra kreću naslovi da je pronađen ubica mog sina, da je slučaj na pragu rasvetljenja i ostalo. Ja takvu informaciju nemam. Vas nikad je tužilo što policija nisu pozvali i rekli imamo nekog, sumnjamo nekog? Ne, nikad. U policiju odlazim ja. Mene nikad niko nije zvao, ako ćemo pošteno. Nikad niko. Tako da, žao mi je što već više od mesec dana traje bukvalno hajka, novinska hajka, vezano za mog sina i pominjanje njegovog imena na temu ubistva, pronalaska, počinioca i svega toga. Znate kako se osjećamo mesec dana? Kao da neko hoće da nam pokaže i drugu stranu medija. Znači, kao da neko hoće na taj način malo da nas maltretira. Znači, ja nemam ništa protiv medija. Mi smo se prve upustile u sve to zato što nismo imale kome da se obratimo. Obraćali smo se institucijama, nema pomoći. Pisali smo mailove, pisali smo pisma svim mogućim institucijama, znači u Srbiji. I onda smo se obratili medijima zato što mislimo da od institucija nema vajde. Znači, mi smo tražili pomoć. Ali, s druge strane, ovo mi sad deluje kao neko maltretiranje. Hoćete da se bavite medijima, čekajte da vidite i drugu stranu medalje medija. Mislite da vam neko pokazuje moć koju ima? Pa, ja mislim da da. Baš tako. Nemam ništa protiv, opet kažem, da se utvrdi šta se desilo sa mojim sinom, da pronađem ubicu, da se procesuira, da sve ide svojim tokom, mediji tome i služe. Ali opet čak i da je ubica pronađen, logičnije je da tu informaciju dobijete tužilaštvo i policije, a ne da saznajete preko medija. Ja se isto slažem sa vama. Ja sam 1000 puta rekla u policiji, molila bih vas da ja prva saznam
bilo kakvu informaciju vezanu s svog sina, prvo ja, pa onda mediji. Ja znam čemu mediji služe, slažem se sa tim. Posao kao i svaki drugi i on ima svoju svrhu. Ali u ovakvim slučajevima trebalo bi da mi budemo upoznati, prvi budemo upoznati sa tim. Ne da se zloupotrebljavaju imena, ne da se zloupotrebljavaju veze. U suštini, ako određen list objavi neku takvu vest, znači da je dobio ili od tužilaštva ili od policije informaciju. Ne verujem ja da neki novinar sme tek tako da da takvu, mislim, to je ozbiljna informacija, ako se već radi o ubistvu. Tako da mislim da se tu nešto dešava što nama nije poznato, ali znate kako, rekla sam i određenim novinarima koji su pisali na tu temu, rekla sam da sam ja navikla već da plivam sa ajkulama, ali nije fair prema porodici, nije fair prema mojoj ostaloj deci, nije fair prema ocu koji gleda svaki dan jedan te isti naslov. Ja opet kažem, ne kažem ja da moj sin možda nema veze sa ubistvom, sa Veljom nevoljom. Da Velja nevolja nema veze sa ubistvom mog sina. Ne kažem ja, ja to ne znam. Ali neka se utvrdi, neka se sazna, pa neka se tad objavljuje. Tako je, to čak ni vama da utvrđujete, već tako na, je, državnim organima koji to treba da utvrđuje. Samo recite, da li se nakon tih medijskih nastupa bili ponovo u policiji i pitali njih? Ne, niko me nije primio. Odlazila sam dve nedelje za redom, išla sam čak i u tužilaštvo, htela sam da me neko primi, da mi da određenu informaciju, da li je proširena, da li je zaista proširena istraga vezana za mog sina, niko mi nije dao nikakvu informaciju. Tako da, ne znam, pretpostavljam da bi me neko zvao, valjda bi takav red bio. U kom momentu ste vas dve stupili u kontakt? Pa mi ne znamo zaista, ja. Muka nas je naterala, ja, sigurno smo nekako, se. Ne znamo. Pa sigurno ima nekoliko meseci, ja sam, 6-7 meseci. Ma, možda i više. Možda da, i ja više. Nekako, i više. Čak smo i apelovali na druge roditelje. Tako je. Da nam se priključe. Da nam, to, nije to mali broj. Da. U Srbiji je nestalo 20-ak mladih ljudi, je ubijeno preko 50, po nekim zvaničnim informacijama koje se vrte u novinama, televiziji. Da. Sa koliko njih ste možda razgovarali ovako, ne znam če privatno? Pa sa pet, ja sa pet, otprilike. I ali, jer ih pitate direktno, hoćete naravno sa nama da ćete obogu, hoćete s nama u mediji ići, naravno, što kažu? Kažu da ne, da žele da sačekaju. Ne znam šta čekaju i ne znam iz kog razloga. Znate kako, i posle... Znači, veruju u istragu ili misle ja da se da možda plaše ili... Ja mislim da ne veruju u istragu. Ne, sigurno ne veruju u istragu, ali mislim da postoje neki drugi razlozi i ja sad ne bih zalazila stvarno u to. Dobro. Svako ima pravo da misli šta hoće, ali se svaki dan pitam vezano za nestale momke i za njihove roditelje, da li je moguće da su ih izdali, da su roditelji izdali svoju decu. Ako se niko ne pojavljuje, ako se niko ne raspituje o svom sinu javno, da li je moguće da su ih zaboravili, da smo se pomirili sa tim, da nikad ništa ne saznamo o njima? Meni se to svaki dan vrti po glavi. Ja zaista ne mogu da živim tako. Želim da znam šta se desilo. Želim da znam pravu istinu. To je naš cilj, da dođemo do istine, da saznamo šta se zaista sa našom decom desilo. Ne da nam neko maže oči, što bi se reklo. Da sve ovo strpaju grupi Velje nevolje i da se tu završi priča. Mi nismo neko ko će prihvatiti tek tako nešto bez materijalnih dokaza na osnovu priče rekla kazala. Mislim da nama zaista trebaju dokazi i mislim da su svi shvatili da ćemo se boriti za to kako god znamo i umemo. Opet kažem, ne znamo šta se desilo, ali prosto želimo da saznamo, borimo se za to, da saznamo. Mislim da je ovo pravi moment i vas da počnemo razgovor. Dakle, pričat ćemo dalje i o slučaju Gorana Mihajlovića. Sanja je rekla kad je nestao njen sin. Kada je nestao vaš sin? Moj sin je nestao 20. marta 2020. godine. Znači, otišao je od bake u prepodnevnim časovima. Ja sam se zadnji put čula s njim, bilo negde oko 20 do 1, ja ga pitam je li dobro, kaže dobro sam. Da, pričali ste ranije da ste imali naviku
Da, mi ste bili se, u kontaktu? Pa skoro stalno, on je čak meni rekao ti si dosadna, stalno me, ali dobro, ko svaki roditelj. Da. Ja sam bila na poslu, baka ga ispratila, zadnji put sam mu poslala poruku 20 do 4, do 16, da. On više ne dobije poruke. On se trebao naći sa, a i našao se što mi je potvrđeno u policiji, sa Vladimirom Kovačevićem Kovačom na Banjici. Odvezao ga je iz Janošika je od bake otišao, kažem. Odvezao ga je Stefan Mirković, zvani Goša, to je njegov drug bio, navodno, njegov drug. S tim što je, posle smo saznali da u kolima nije bio samo Goša, nego još jedan. Još jedna osoba. Je još jedna osoba, što u početku Goša je krio. To se saznalo tek negde, možda posle 2-3 meseca. Da je Goša, da, Goša nije bio samo u kolima. Ranije ste pričali da je dobio određenu glasovnu poruku koja je njemu stigla greškom. To je bila poruka od Kovača. Jeste, od Kovača. To je dobio na kriptovani, imao je kriptovani telefon, imao je običan telefon. To je dobio na kriptovani telefon i on je tu poruku... Prvo je on dobio od Kovača normalnu poruku, kao da se vide taj dan, to je bio petak. Onda je dobio poruku i on još onako šali kao eto, poslao mi greškom poruku. Mada je on tu poruku slušao, preslušavao mnogo puta. Ja sam bila prisutna kad je on slušao tu poruku u kući. To je bilo nešto tipa ne može danas, doći će sutra. Nije se nešto videlo tu, nešto specijalno, ali jeste nešto s nekim pričao Kovač. Njemu jeste bilo nešto sumnjivo, ali ipak nije... Ipak je sutradan otišao. Ipak je verovao nekome kome nije verovatno trebao. Sa Kovačom se našao na Banjici. Kovač se našao na Banjici. I ono što je istraga utvrdila da je Kovač bio poslednji... Poslednji njegov kontakt i jeste, da. Koliko vremena je prošlo od dana nestanka do dana kada je njegovo telo pronađeno? Pa ne puno dva meseca, znači njegovo telo je pronađeno 16. maja u prepodnevnim časovima, to je bila subota. Nama je javljeno tek nakon 5 dana, što je vrlo čudno. Obdukcija je rađena ponedeljak, sve sam to saznala. A nama su javili tek u sredu i to došavši iz Alibunara, to je prva policijska stanica koja došli su kod nas i doneli nam neki papirić, kaže idite po telo, našli su vam sina. Telo je pronađeno u opštini Sopot, selo Parceni. Da. Pronašao ko je taj čovek, jedan, u stvari njegovi kerovi valjda su lajali. Da, da, čovjek je čuvao ovce i da. Pase, psi su bili telekrenu da. Kada je nestao vaš sin, vi ste to javili medijima, mediji su, koliko znam, tako objavili su, da je nestao i čak su objavili, ako se ne vrlo, kontakt telefon na koji bi mogli obrate oni koji imaju nekakvu informaciju neku o tome gde je Aleksandar Kalabrin. Ali onda kada je telo pronađeno, niko ništa nije objavio. Ne, znači telo je pronađeno u subotu, mi informaciju dobijamo tek u sredu. Znači, to je... I tek onda kada vi govorite... I mi u znači, sredu nam javljaju, u četvrtak idemo po telo. Znači, to je bilo negde u večernjim časovima. Ja sam nazvala novinare i bilo mi je jako čudno što niko ne objavljuje da je pronađeno telo, ali ajde, u toj svoj, ja sam javila da je pronađeno telo i tu su onda su tek tad objavili da je, koliko znam, kad se nađe neko telo, odmah se javlja novinarima ili pa i sad... Novinari imaju svoje izvore. Da, svoje izvore, ali i ovako, a za njega ne. Pogotovo ako je taj medij objavio već da je ovo da živice... Da je nestalo lice, jest. Sigurno, taj novinar i prati slučaj i zainteresovanje. Vi odlazite u policiju i jel su vama oni tražili nekakav DNK, ništa. Uzorak, da bi ništa. Utvrdili. Mi svaki put, kad sam išla u policiju, skoro svaki put, ja i moja sestra ili već kogod, uglavnom ja, pitam odakle DNK,
sve tu nešto prećute, čak i inspektor Babić, evo sad nedavno, ja ga pitam odakle DNK, on je bio čovek ubeđen da je meni uzeto, da sam ja bila da dam uzorak. Inspektor Babić je... vodi slučaj u trećem odeljenju. I on je bio ubeđen da je od vas uzet DNK? Da sam ja, da je uzet uzorak. Da, Jože počeo objašnjavati kako se to radi, pa rekao, dobro, ja to sve znam, ali ja nisam ni pozvana da me neko, niti me neko kontaktirao, niti ništa, samo su došli sa ceduljicom, idite po telo. A neka inspektorka ti je rekla da... Da, neka inspektorka koja je sedela i prvo slušala taj naš razgovor između mene i Babića i sedela onako i samo jednom se uključi u razgovor i kaže, pa njemu je uzet DNK jednom prilikom, ali ne u našem odeljenju. I nije mi htjela reći. Pa ništa, mislim da evo sad je apel da nam prosto razjasne neke stvari. Da. Bilo bi glupo da nas vrte i da kažu takva je procedura ili negde je uzet. Da. Neka prosto objasne, mislim, Mari. Ja sam majka, valjda. Kad i na osnovu čega je, čega je uzet, da. Jer čak urađeno, i da kažemo da imao neki lični dokument kod sebe, a ono što ste mi rekli, ličnu kartu nije imao jer je slomio. Slomio, da. Pasoš nisu uzeli onda kada su pronašli telo, pasoš je ostao upravo na tom mestu. Da. Vaša Moja sestra je nakon dve i po nedelje, to je bio kraj maja negde, ona je otišla na to mesto sa zetom da stave cveće i da obiđu tog čoveka, da mu se zahvali na neki način, jer ko zna da li bi uopšte i našli njegovo telo. I ona na tom mestu videla da nešto viri zemlje, crveno je bilo. I ona podigla, videla da je pasoš, ali i neki novčić tamo su našli. Čak novinari su našli taj dan, kad su našli Aleksandra, našli su sat. Novinari su rekli da je bio vrlo blizu tog mesta. Policija mi kaže da nije bio blizu. Čak mi inspektor Rašeta, mislim da je on sad načelnik, jednom skrenuo pažnju da sat nema nikakve veze s tim, da ja se ne bi raspitivala o tom satu, a saznala sam da je ta novinarka koja je našla taj sat, ili već ta ekipa koja je bila na tom licu mesta, bila pozvana u 29. novembar na, ajde da kažem, na neko... Informativni razgovor. Da su joj rekli da se ne meša u tamo gde nije mesto. I saznali smo od novinara da to nije jeftin sat. Taj sad nije Aleksandrov, ja sam ga videla. Vi ste videli taj sad? Normalno, i to nije... da, to nije njegov sad. Reci mi još, dakle, pričali ste ranije, njega je, dakle, Goš odvezao na Banjicu. I nije ostao sa njim. Goša je, navodno, po priči policije, sa Gošom sam ja nisam čula, pokušavala sam stupiti sa Gošom u kontakt, ali ne javljaju se oni. Ja sam on je rekao u policiji da je on čekao na drugoj strani Aleksandra, a on i Kovač su stajali u tom nekom parkiću. I kao on mu doviknuo da te čekam ili ćeš, ne kao idi ti pa ću ja tebe pozvati, jer trebao i da ga vrati kući, tad je već bilo vanredno stanje. Da, to je bitno reći. On je otišao pre podnim časovima, trebalo je bude kući već do 17 časova, da, jest. Ali, kao zvaću ja tebe posle da me vratiš kući. To su bile navodno njegove reči. Čisto kažem, gledat sam, vi živite... Mislim, naše prebivalište je u Plandištu, ali baka mu živi u Janošiku, on je tu više boravio, znači u Janošiku. Koliko je potrebno od Janošika do Beograda? Pa, sad vremena kolima. Tako, ajde. Da. Sad vremena. Dakle, da bi... stigao dok je bio. Da, ja sam još njemu i rekla, reku, pazi na vreme, ja sam u poruci napisala, ali on tu poruku nije dobio. Ali nisam, otišao je sasvim normalno, bio je raspoložen i znao je da treba da se vrati. Još je rekao, baki, ne sekiraj se, baka mu rekla, gde ćeš, takva je situacija, kaže, baku, vraćam se za 2 sata. Takođe se rekli da je u jednoj odeći je da. Otišao? Aleksandar je otišao, da, to smo jednom prilikom sa advokatom, pošto ja nisam mogla da uzmem obdukcioni list nikako, uzeo ga je advokat.
I ne znam kako smo došli do te teme da je on pročitao da je pronađen u tamnim farmericama. Aleksandar nije otišao u tamnim farmericama, on je otišao u zelenim sportskim pantalonama, beloj majici i belim patikama. A pronađen je u farmericama, tako bar piše, tamnim farmericama i crnim čarapama. To što mi je advokat pročitao, mi smo to priložili kod policiju. Navodno dobijam, pitam inspektora Babića, oni su to valjda prosledili ovome tužiocu. Ja ga pitam šta je sa tim, šta je sa tom odećom, šta se dešava, pa kao toga nema ništa, to pada u vodu, jer on se mogao negde presvući i tako to, pa reku, jedino ako su ga presvukli. Ali stvar je da je ovaj alibeg. Ali da, negde posle nestanka Aleksandrovog na nekih možda dve nedelje, ne mogu tačno da se setim, alibeg. Nenad Alibegović je došao kod nas kući i navodno tražio da su mu ostale stvari kod Aleksandra, navodno njegove stvari kod Aleksandra, i uzeo je jedne farmerice i neku majicu i jedan parfem. To je uzeo. Ili dolazi ranije kod vas Alibegović? Ne. Ni sad on ušao unutra, stavio je na ulici, on je, a on bio tad u bolnici, valjda samo što izašao i... Ono što takođe bitno istaći, dakle, vas je Nenad Alibegović zvao, je li tako, u ponedeljak i rekao vam da idete u policiju, i šta vam je rekao tom priliku? Prvi je kontaktirao Alibegović, da, pozvao me, kaže da odem brzo u policiju, moguće da je negde vezan na avali, počeo tam da priča, čak je tu priču i inspektor u Plandištu gde sam ga ja i prijavila, njegov nestanak, on je i pričao sa tim inspektorom, isto tu priču je ponovio i njemu, kao možda ga negde drže, možda je vezan, sad je vanredni čas, kako će ga neko videti, pronaći, da. Baš konkretno avali. Onako je bio samo uznemiren je kad je to pričao, da. Ali ja sam već... Ste ga nešto više pitali tad? Pa normalno da sam ga pitala šta je moglo da se desi, da li mogu negde da ode, da mi da telefon Kovača. On kaže Kovač nema ovaj običan telefon. Mada jednom prilikom to je bilo, on je uključio sad, ja pretpostavljam da je to namerno odrađeno, uključio Kovača, to je bilo tih dana, prvih dana, uključio Kovača na telefon i pustio meni da ja čujem Kovača kako kaže, pa dobro, kao šta je ima njoj da se pravdam, nazvaću je, kupit ću karticu i nazvaću je. Kao javi majci da ne brine nešto tako, Aleksandrovoj majci javi. Ja to slušam, on je to uključio kako ne znam, ali čujem ja njegov glas, čak je Kovačev glas. Kao dobro, kupit ću sutra karticu pa ću se javiti. Ali ni do današnjeg dana se Kovač nije javio, niti mogu nekako da stupim s njim u kontakt. Mada je on sad trenutno u zatvoru. Prvi put je uhapšen 25. maja. Da, jeste. Jer su u onoj kladionici našli ono, taj škorpion su našli. Da, i tada su ga zapravo, mislim, tudi pokušali da... Pokušali s njim da pričaju. Da pričaju, da razgovaraju kao nekome koji je poslednji kontakt. Nekoga koji je pronađen s prostoranom radom. Znate šta je sad nama čudno, evo sad razgovaramo na tu temu, pa nam je prosto i smešno. Znate kako se ponašaju ovaj policajci kad vi razgovarate sa njima i kažete da bi možda trebalo da se izvrši malo pritisak na lica sa kojima su naša deca poslednji put kontaktirali? Da. A oni kažu, pa ne, on neće da razgovara i to je to. Kako može da bude to? Znači, ubistvo je najteže krivično delo. Valjda postoji način na koji će se neke stvari saznati. I valjda postoji način da se i ljudi sa kojima su naša deca poslednji put viđena ispitaju. Kako to neko neće da razgovara? Pa postoje valjda zakonske mere koje će izvršiti pritisak da on mora nešto da kaže, ili ne razumem. Prosto mi je nejasna i ta činjenica
naša policija kao važila je nekad da. Za malo bolju u regionu i sa uspesima i ostalo, a s druge strane ne mogu da razreše zločin koji im je na tacni. Znači, bukvalno, ako imate video nadzor, imate snimke svega toga, pa mislim da postoji rešenje. Samo ako neko hoće da radi. I postoji način. Gde ste vi prvo otišli da prijavite nestanak? Kako se izgledala ta dva meseca? Da li ste za to vreme dobili ikakve informacije o same policiji? Ne. Ja sam otišla da ga prijavim u naše mesto prebivališta, u Plandištu, kod inspektora Jeftića. Znači, to je bio ponedeljak, davni petak nestao, ja ponedeljak vidim ne javlja se, što je meni bilo vrlo čudno jer se on stalno javljao, a otišao na kratko. Ja sam ga u ponedeljak prijavila i svakodnevno, ali skoro svakodnevno sam odlazila u policiju. Taj inspektor poprilično je dosta i odradio. Znači, stupio je u kontakt sa... Mi smo im sve informacije što god smo imali, nismo imali puno, ali sve smo im dali, sve smo im ispričali. Znači, ja sam očekivao da će se pregledati kamere odmah na Banjici, da će to nekako ići brže, ali oni... Gde su oni na Banjici našli? Se zna to? Pa ja tačno ne znam gde na Banjici. Uh-huh. Ne znam, tačno nekom kao parkiću. Ja jesam išla da vidim na Banjicu, ali sad to je već... Da. I onda su, taj inspektor je, kažem vam, poprilično i radio. Stupio u kontakt sa, pošto je Aleksandar 15. prešao granicu, sa Ranko Rankovićem. Znači, on je stupio s njim u kontakt. Onda je stupio u kontakt sa Lazarom Vukićevićem, navodno... Pokojnim, da. Da, pokojnim. On je bio, on je, prvo sam ja dobila informaciju da je on prešao granicu sa kolima iza Aleksandrovih, mislim, ne njegovih, to su oni uzeli, Ranko Ranković je uzeo iz rentakara taj na svoje ime, a iza njih je bio kao Lazar, mada mi sad policija rekla da nije bio Lazar iza njih, da jeste Lazar prošao tog dana, ali da nije bio iz tog auta gde je sedeo Aleksandar. To gde si išao? U Mađarsku. Po neki auto. Tako sam. Maili su pisali, to jest kurir je napisao i postoji jedan tekst u kome navodno vaša majka, Aleksandra Obaka, govori kako se njoj Aleksandar javio iz Mađarske, da je išao da reši nešto oko granice, da bi mogao carine, da bi mogao da preveze taj auto i da se vraća sa novim automobilom. Ne, moja majka nije pričala sa kurirom, sigurno, jer... Pa nismo ni mi nikad razgovarali sa kurirom. Ne sećam se, da, mislim da nisam ni ja. Ne. Možda su zvali, ali ne, ja nisam pričala sa kurirom. A majka sigurno nije moja majka. To vas pitam, zato što ste mi rekli pre emisije, su mediji često, i kad date izjavu, tu izjavu... Napisali na kako njim odgovara. Kako njim odgovara, da. A zato mi ne volimo baš da razgovaramo sa novinarima. Sa svima, dobro, da. Sa Krikom smo razgovarali, a to je bio početak i oni su nam jako pomogli na početku cele ove priče. Ali mi više volimo ovakve emisije gde se tačno vidi šta smo rekle i u kom kontekstu smo rekle. Tako da ako želimo da nešto kažemo javno, pre bi se obratili na ovaj način. Mislimo da oni preuzmu jedan tekst ili čak možda i iz ovakvih emisije pa prerađuju kako njima odgovara. Ali nikad ništa nismo ni demantovali zato što ne želimo prosto da se uvlačimo još u veću priču i sad da se sve to još više, još nekoliko dana pojavljuje u novinama, što nam nije u interesu. Vi ste rekli jednom prilikom da kada se tražili, pitali da li su oni pregledali te nadzorne kamere, oni su vas pitali, a jel ste vi to... Jeste, to je bilo u Pančevu, pošto je taj slučaj iz Plandišta prebacivan u Pančevo. Navodno Pančevo je trebalo taj slučaj da kontaktira sa 7. odeljenjem u Beogradu, pošto nestao u Beogradu, što je logično da zajedno rade.
Oni su meni rekli, to je jedan inspektor, setit ću se verovatno ime, ja ga pitam, pa dobro, ali to je već bilo kad su našli Aleksandra, ja nisam mogla s tim da se pomirim, da oni nisu pregledali kamere. Ja sam otišla kod njega, Nikola, pa ne, dobro da ne bi pogrešila, neću, ne mogu da se setim sad. Dobro. On je meni rekao, pa kaže, jeste vi tražili da se pregledaju kamere? Pa rekao, zar ja treba da tražim da se pregledaju kamere, valjda je to prvo što bi trebalo da se odradi. A ne verujem da na Banjici nema kamere, pa tamo je i zgrada bije, jel tako? Yes. I fudbalski, tamo su rado, brat, nemoguće, pa pored nas u selu ili u našem selu već ljudi imaju kamere, a ne Beograd nema kamere. Da li su u slučaju nestanka vašeg sina kamere? Ne. Ja sam sigurna. Ja sam čak sigurna da policija nije odradila svoj deo posla, policija je trebala po službenoj dužnosti da traži ovaj videonadzor ovaj, u Resniku, dakle moj sin nestao, ne da mi pribavljamo taj materijalni dokaz. I sigurna sam da nikad nije upotrebljen taj videonadzor, zato što sam kasnije dok sam išla u SVPOK, oni su me pitali kao je vi posjedujete duplikat tih snimaka, pa naravno da posjedujem i posjedujem još mnogo stvari za koje oni možda i ne znaju i nije ni bitno. Ali stvar je u tome da smo mi sad već izgubile poverenje u institucije. Kako to da se ništa nije radilo svo to vreme vezano za nestanak mog sina, evo skoro 31 mesec. 31 mesec. I da li je moguće da niko ni sa kim ne razgovara, nemaju koordinaciju, ako je SBPOK radio sedmo odeljenje potražno, treće odeljenje, da li je moguće da oni ne dele informacije između sebe? Meni je to prosto čudno. Tužilaštvo takođe. Znači, moj predmet mog sina je stajao 20 meseci u sedmom odeljenju. Posle 20 meseci je prosleđen drugom tužilaštvu kao KTR. To je otprilike izveštaj. Znači, ja sam tražila uvid, molbu sam podnela za uvid i kopiranje spisa i nikad nisam dobila nikakvo odobrenje, nikad nisam pogledala taj spis. Ali da li je moguće da 20 meseci predmet stoji u tužilaštvu? Ja sad ne znam šta je tačno urađeno i da li je zaista sedmo odeljenje ili treće ili SBPOK koordinisao sa tužilaštvom. Onda bi se tu sigurno saznale mnoge stvari, znali bismo da li u tom predmetu postoje snimci videonadzora, da li su obavljeni razgovori sa određenim ljudima, ali nažalost nemam takvu informaciju. Da li se odnos policije prema slučaju Marinog sina Aleksandra razlikuje od odnosa policije u slučaju vašeg sina? Pa, ima li ikakve razlike? Pa u suštini nema razlike. U suštini nema, da. Činjenično stanje je da policija nije radila ništa. Znači, to je jedino što je tačno. Ja čak do sedmog odeljenja nisam mogla ni stići. Odeljenje za potrage. Ja sam pokušala dva puta dok je moj sin bio, znači, dok još nisu našli telo i mi smo dva puta pokušali da dođemo. Oni prvi put nas nisu hteli ni primiti, a drugi put su rekli da ne znaju za slučaj. Naši sinovi jesu. Da ne znaju za slučaj. Koji se bavi. Odmah, ne znaju za slučaj. A saznala sam da su iz Pančeva prosleđivali, znači tražili šta im je kao navodno neke informacije da dovedu nekoga na informativni razgovor. Čak sam od tog inspektora saznala da su jednom prilikom došli do nekog, da li će sedmo ili će treće da vodi. Znači oni su već počeli sumnjati. Da, ili su već znali. Ili su već znali. Da je u pitanju ubistva. Da. Znači, oni mene nisu htjeli ni primiti. Činjenica je da su naša deca evo, imala kriptovane telefone. Jasno je, saznali smo sve to. Da. Ali nam je smešno činjenica da je skoro kod ovog Đuke načelnik tadašnjeg trećeg udeljenja Milačić pričao kako su, pričao kako su oni otvorili, locirali u stvari. Oni su locirali Sky telefone i on se prosto iznenadio ovaj činjenicom da su oni to odradili. Zašto nisu locirani telefoni naše dece? Zašto nisu locirani? Zašto sve to nije odrađeno? Zašto ih niko nije tražio? Pitanje je zašto ih niko nije tražio? Da li su oni manje vredni od ostalih sinova? Njihove dece. Od njihove dece. Da li ste razgovarali sa svojim sinovima odakle njima ti telefoni? Jesi ih
Ja nisam znala Vi niste znali, da. Do tada da je moj sin imao kriptovan telefon, pa kako sam mogla da znam? Da. Moj sin imao telefon sa kojim smo, otac je komunicirao više sa njim, ja sam slabija s njim razgovarala, ali odakle sam ja znala za kriptovan telefon. I da li su u to vreme, pa i sad, da li obični ljudi znaju? Su znali za Skype telefon. Tako je. Da. Tako da ne. Zapravo, javnost je prvi put Skype telefone saznala, a i tada nije rečeno Skype, nego je rečeno Skype kada je Aleksandar Vučić sa terase predsedništva najavio vrat macolom u glavu. Bruka i sramota. Vređanje inteligencije i vređanje nas, roditelja, lično. To je baš onako uvreda. Ponašaju se prema nama kao da nemamo ni trunke mozga, ni trunke pameti, ni trunke svesti i... Razočarana sam, jako sam razočarana. Znači, sve se radi onako sa podcenjivanjem. Sve se u ovoj državi radi sa podcenjivanjem i strašno nam smeta. Strašno nam smeta. Jer da su svi ljudi isti i ove istrage bi se radile onako kako treba. Ne bi se radile onako kako neko kaže, kako neko naredi. Nemoguće je da, ja navodim banalan primjer, naša deca su nestala. Nemoguće je da niko ništa ne zna, da niko ništa nije video, da kamere ništa nisu zabeležile. Navodim banalan primjer, neke voditeljke zgažen pas bio, neki džip je pregazio psa pre nekoliko meseci i onda se to vrtelo danima na televiziji, ujutru, podne, uveče i našao se vozač koji je pregazio psa. Znači, ispada da jedan pas vredniji od naše dece. Znači, ne samo mog i Marinog sina, nego još... Mnogo momaka, znači to nam je strašno. Vi ste pisali čak i predsjedniku Republike Aleksandru Vučiću. Jesam, jednom sam mu se obratila. Pisali tako. Ste i ministru Vulinu, ako se ne varam. Vi ste također pisali ja sam sigurno 40 mailova poslala. I direktoru policije smo pisali. Direktoru policije, direktoru Joši Stefanović bio, njemu sam pisala. Direktoru Vulinu sam posle pisala, znači kažem vam, to je ukupno oko 40 mailova, znači to sam samo vrtela, molila ih da me prime, čak sam, ja sam Slovakinja, što nema veze sad sa ko smo, šta smo, ali sam pokušala i preko Matice Slovačke, preko jedne naše, to je se zove Libuška Lakatašova, ona je rekla da poznaje Stefanovića, pa sam čak i nju zamolila, da me nekako spoji, da saznam šta se dešava sa Stefona, je kao u naprednoj stranci i da saznam nekako, da stupim, da dođem do njega. Mada i ona je tu ništa nije uradila. A se znaju, zabili kako vrata mailu? Ne, ja sam dobila iz iz sedišta predsjedništva. Dobila sam jedan pisani odgovor da su da predsjednik ne može da mi pomogne, da su nije njegovi nadležnosti. Tako je, da je njegova nadležnost ustavom regulisana i da će proslediti moje pismo i molbu Ministarstvu unutrašnjih poslova. I da li vas je ona neko iz Ministarstva unutrašnjih poslova kontaktirao? Ne, nikad. Nikad. Meni su... Ja sam pisala i načelnicima svim da. I ne znam koliko smo zaista pisma meni napisali. Su, jedino kad sam se pojavila na N1, mene su pozvali u Palatu pravde. Je li to bilo na N1 ili kad sam... U Palatu federacije. Palatu federacije. Neki gospodin nas primio, sam tamo išla sa advokatom. I... U SIV1. Da. Povodom? Intervju? Pa da, ja sam se pojavila na N1 i oni su tu već počeli da... Znate šta nama strašno smeta? Kažu, ovi mediji su ovima, ovi mediji su opozicija, ovi mediji su ovakvi, ovi mediji su onakvi. Ja mislim da uopšte mediji ne bi trebali da se dele na ove i na ove. Opozicija i pozicija. Da. Prosto mislim da svako treba da radi svoj posao. Znači, žao nam je što ispada ako se pojavimo na nekoj televiziji da mi imamo nešto protiv vlasti. Nas politika ne zanima. Uopšte nas ne interesuje niko. Mi samo želimo da se sazna šta se desilo sa našom decom. Uopšte nismo politički opredeljeni, uopšte nas ne interesuje. Ali prosto vidimo da nešto ne valja. Pa zar se i oni ne zapitaju, ljudi, neke stvari ne valjaju, pa treba nešto se menja. Ne, nego se svi čvrsto drže
ne znam ni ja čega. Jedino je to što nama smeta. Nismo mi ni politički opredeljene, ne interesuje nas ništa. Taj moment zapravo odnosa država me zanima. Dakle, mi vidimo režim, vidimo predstavnike Ministarstva unutrašnjih poslova, predsednika države, koji imaju tu tendenciju da pokažu kako zapravo im je veoma stalo da se izbore sa kriminalnim strukturama, sa kriminalom, pa se sećamo i onog objavljivanja rata mafije i tako dalje. Za sve to vreme zapravo ništa novo se ne dešava za ni sve u vašem slučaju, ni u slučaju vašeg sina. Za svo to vreme dok oni objavljuju rat mafiji, nestaju ljudi i pronalaze se tela ili pronalaze se kasnije Sky snimci. Ljudi koji su ušli u kuću u Ritope koji nikad nisu izašli, mislim, sramotno i strašno. Ili informacije može da li su DNK uzorci vašeg sina i vaše sina bili korišćeni da bi se uporedili možda... Imamo informaciju da se... Sa kućom u Ritopeku. Imamo informaciju da se nisu upoređivali. Da se nisu upoređivali. Da se nisu upoređivali. No, materijalni dokaz, prosto. Znamo da se nisu upoređivali. To je ono što nas strašno nervira. Vezano za mog sina, to sam ja pričala i sa Marom. Ako se... Na početku, kad je sprovedena istraga protiv Veljka Belivuka, podignuta optužnica, do tad niko nije pominjao vezu mog sina sa njima. Znači, nije čak dat ni uzorak za upoređenje. Zašto se sad sve toliko javno priča? Zašto se sve to toliko javno plasira? Znači, ja opet kažem, ja ne znam šta se desilo, ja samo hoću da saznam. Ali valjda bi od početka trebalo da se daju... Mislim, sad mi smo laici, eto, samo pričamo ono o čemu mi razmišljamo. Valjda je trebalo se daju uzorci svih tih ljudi koji su nestali, pa da se prosto veštači i da vide da li ima nekog upoređenja sa tom kućom u Ritopeku, ili možda svi znaju od kad ta kuća postoji. I da naša deca možda nemaju veze sa kućom u Ritopeku. Pa čak se zna da je grupa Veljka Belivuka u određeno vreme bila... Pratili su ih Bezbednostna informativna agencija i da je Bezbednostna informativna agencija znala da ljudi iz te kuće i ulaze, da u tu kuću ulaze, a da iz te kuće ne izlaze. Zašto niko nije reagovao? Možda je moglo da se spasi. Neko da se spasi. Možda su mogli neki ljudi da i danas da budu živi. Zašto se klasifikuju? Eto vidite, znači možda bi se za nekog stavila tačka. Da je neko bitan ušao u tu kuću, možda bi se stavila tačka. A možda su ovo sve ljudi koji su nestali, koji su ubijeni. Možda su oni totalno nebitni za ovu državu. Ali mi smo svi građani Republike Srbije. Imamo ista prava. Da. I treba da budemo isto tretirani. To je ono što nas boli. To je ono što nam strašno smeta. Da, sam još malo na tom odnosu države. Sećamo se one konferencije za štampu na kojoj su bili Ana Brnabić, predsednik Republike Aleksandar Vučić, ministar Vulin. Na kom su iznošene one fotografije tela. Kako ste se tada osjećali pred tu konferenciju? Jeste gledali uopšte? Jeste očekivali da tu dobijete nekakve nove informacije? S obzirom da su tad već i nestanak vašeg sina i ubistvo vašeg sina već tada bili povezivani u medijima sa Velikom Belivukom? Pa prvi put smo čuli za tu vezu kad je ovaj Pušica na Pink televiziji objavio spisak imena nestalih. Do tad nas niko nikad niti kontaktirao, niti nas je obavestio, niti nam je rečeno da će možda biti negde objavljeno. Ja sam ne znam kako sve to funkcioniše. Čak i Aleksandar Kalabrin, rekli ste, nikada nije spominjao vama Veljka Belivuka. Ali nikad. Mi smo se obratile REM-u. Pisale smo da prosto nije ljudski. Da to ne rade. Da to ne rade i da se snimci tih osakaćenih tela ne iznose u javnost. Naravno, niko nas nije poslušao, ko smo ja i Mara i još neke majke, da se tome protivimo. Oni su naravno objavili te snimke, ne znamo zašto, da li treba da kroz te snimke porodica ponovo preživljava horor, pakao. Znači, ako prikažete takve snimke, na tim snimcima nisu naša deca, nisu tetovaže i ostalo, nebitno, ali... Zar svako kome je dete nestalo ne strepi pred tom televizijom, ne strepi da će možda u tom trenutku ugledati svoje dete, svog najbližeg, svog supruga, jer je mnogo ljudi nestalo. Mislim da nam je strašno
to je strašno što se radi i opet kažem i na taj način su se mediji zloupotrebili. I mislim da se svo ovo vreme pojedine televizije i novine zloupotrebljavaju od strane vlasti, ali ne znamo iz kog razloga. Zaista ne znamo, niti ćemo da zalazimo u to, ali... Dakle, im pravo to da mislim da su... ne znam. Nije humano, nije ljudski. Nismo pisali. I to nije jedina stavka koja je izlazila u medija, koja je bila vrlo onako jeziva, čak sa strane predsjednika mogli da čujemo, pričamo o ćevapima, o raznim drugim stvarima koje su katastrofa za žrtve Veljka Belivuka, bez da iko razmišlja o tome kako je porodica onim. Tako je, tako je. Mi ne možemo da očekujemo čudo. I ako treba da saznamo šta se desilo sa našim najbližnjima, treba mi da saznamo. Mislim da neke stvari čak javnost ne treba da čuje. Nema tu koristi, nema tu vajde od toga što će neko reći e, jeste umro na takav i na takav način, tako i tako je osakaćen. Žao nam je što niko ne misli na porodice. I niko se nikad nije stavio u našu kožu samo jedan minut. Bilo bi dovoljno da proživljavaju naše živote samo jedan dan. Mislim da bi svima bilo dovoljno. Bilo bi im previše. I ne bi nas osuđivali. Pojedini ljudi nas osuđuju. Neki kažu, vi želite da se eksponirate u javnosti. Ne, ne želimo. Nama je ovo svaki put teško. Svaki put prolazimo istu priču. Ali opet, nemamo drugu mogućnost. Ne znamo šta više da radimo. Kako da pokrenemo državu da reše slučajeve naše dece? Na koji način? Mislimo da je ovo, znamo da nećemo učiniti mnogo, ali se nadamo da će se bar malo nešto pomeriti sa mrtve tačke, da neće biti baš isto kao što je danas, da neće sutra biti isto. Nadamo se da ćemo nešto dobiti, da ćemo nešto, eto, bar uspeti da saznamo. Kako izgledaju vaše živote nakon što ste krenuli da istupate u javnost? Eto, vi iznosite i imena, spominja se, a pričat ćemo sve o tome, i Petar Panjić Pana, kuma Aleksandra Vučića, spominja se sina Aleksandra Vučića, Danilo Vučić, spominja se i neka druga imena, dakle, upleten je kriminal u sve to. Da li ste uplašeni za svoju bezbednost? Ne. Ne. Ja ne. Ne. Ja... Zašto da se plašimo? Ja ne. Pa mi nemamo decu. Nama su deca nestala, ubijena. Čega još da se plašimo? Pa mislim, to bi tek bilo dno dna još da nam neko preti. Znači, imali smo mi razno razne vrste situacije, pritiska da. I situacije. Ali ne, ne plašimo se. Mi nemamo pravo da se plašimo dok ne saznamo šta se desilo s našom decom. Zato što naša deca nemaju nikog sem nas. A ja sam ostala, ja sam imala samo njega. Znači, ja sam samohrana majka, ja sam samo njega imala. Ja sam živjela za njega, ali da je 10 u pitanju, mislim da... A s druge strane, borimo se mi za sve njih koji su nestali. Jest. Borimo se za sve njih. I njihove porodice zaslužuju da znaju, da saznaju. Nećemo zalaziti zašto se ostale ne oglašavaju. Ali uvek pomenemo da je nestalo 20-ak ljudi. Uvek napominjemo da je ubijeno 50-ak ljudi. Znači, borimo se ujedno i za njih. Prosto želimo da svi saznaju šta se zaista desilo. Spomenuli se te pritiske, čak ću da kažete kakve ste pritiske. Da li ste imali one, da kažemo, neke dobronamerne savete kada odete u MUP, da vam kažu nemojte da iznosite ovo medije, nemojte više, sačekajte, rešit ćemo sve. Da li je takvih situacija bilo, kakvih pritiska? Bilo je, da. Kako smo počeli, bar ja, verovatno i Sanja, kako se pojavljamo, krenuli da se pojavljaju u medijima, u nas životnost je malo drugačiji već. I ne bi bilo dobro da to iznosite u javnost. Da, to je od početka bila priča. To je od početka, evo do zadnjeg puta. Tako. Pa i u policiji nam to kažu. U policiji, da. Da je za dobrobit istrage, da se ne komentariše, da ne pričamo o tome. I kao u fazonu, kako je da vam kažemo bilo šta kad ćete vi reći novinarima? Nije tačno. Mi smo i tekako svesne šta smemo da kažemo, a šta ne smemo. I tekako znamo šta bismo rekli novinarima, a šta nismo. A na kraju krajeva,
da je ta policija i naša država radila svoj posao, nikad se mi ne bismo obratili medijima. Ja sam se obratila medijima i na početku, kad je moj sin nestao, pisala sam raznorazne mailove, nikad me niko nije pozvao. U svakom mailu sam napisala o čemu se radi, kad je nestao, koliko godina je imao. Nemam ja šta da krijem. Nikad ni jedne novine nisu objavile. Znači, kad je došao trenutak otprilike i neko je rekao, e sad može da se piše, svi su onda smogli hrabrosti i napisali, ili da ne kažem, po naređenju su pisali ono što se kaže. Znači, a dve godine, maltene dve godine prošlo, niko nije objavio da je moj sin nestao. Kada ste se prvi put objavili obratili medijima? Pa, negde avgusta meseca, septembra 2019. kad je ovaj moj sin nestao. A i tad sam pitala, kad sam išla u sedmo odeljenje, ja sam pitala da li bi bilo dobro da sve to objavimo u medije, da ostavimo neki kontakt za komunikaciju. Oni su rekli da ne, nije to praksa. Istraga bi otišla onda u neku sasvim drugu stranu. Javljali bi se ljudi koji se, da kažemo, isprdaju, koji nemaju nikakvu informaciju, mi bismo sve to morali da proveravamo, tako da naš savjet je da se to ne radi. Maro, da li ste vi medijima dali kontakt i objavili samo inicijativno ili u dogovoru sa... Ne. Ste konsultovali sa nekim... Kad je nestao? Da. Ne, mi sami smo to odradili. Niti sam ja pitala... Da, to je dao predlog, evo sad sam se setila, Alibeg. Da, Alibeg je dao predlog. Ne, da li Begović vam je rekao da se obratite medijima? Da, da stavimo i u novine i ono, i onda sam, da, jeste, evo sad kad ste se, da, jeste. Sad je malo čudno, evo ja sam povezujem, moram da pomenem, znači, 1. jula 2020. je nestao i Strahinja Marković. Njegov otac je isto dao jedan intervju na Slavija Info, jeste. I on je tamo pomenuo da ga je zvao Velja i da je rekao da se javi Kriku ili tako nešto bilo. Da, pa je onda cijela ta priča bila ispirana. Da. Ko zna kako, sad mi je malo čudna priča, ja nisam znala to da je Alibeg rekao Mari da se obratimo. Da li možda tu postoji neka veza između Alibega i Belivuka. Ako je ne znam, takav način nestanka. Ne znam, ajte, ne mogu ja sad da... Pa opet je to pitanje za policiju. Oni bi trebali da se bave time. Da, jesu. Ja mislim da svi prate ono što ja i Mara kažemo. Vezano za nestanak mog sina, ja sam se u jednom trenutku obratila nekim momcima, da kažem, ajde, iz kriminalnog miljeja, koji su imali Sky i molila sam ih da se raspitaju, da kažem, u kriminalnim krugovima, da li neko nešto zna vezano za mog sina. Momak je imao Sky, dopisivao se sa nekim i on je kao, taj neko mu je odgovorio da u fazonu ne zna on po imence ko je moj sin i kao ne zna da li je nestao, ko je, šta je, kako je nestao i to. I onda u sledećem trenutku stiže slika iz pasoša mog sina. Ja imam dosta stvari kući, znači imam, ja je slikan i njegov pasoš, između ostalog, i naravno da znam, mi smo ga vodili tada, izvadi pasoš. Stiže slika iz pasoša i taj neko pita da li je to možda on. I momak odgovara, jeste, ja pogledam sliku i kažem, jeste, to je slika mog sina, ali to je slika iz pasoša. Vidi se čak i pasoš, vidi se da je iz pasoša, vidi se da je slikano. I on kao, ne, nema nikakvu informaciju, ne zna kao šta se desilo s tim. Stvar je u tome da je pasoš mog sina ostao u autu koji je kasnije pronađen na Novom Beogradu. Znači, kako je taj neko iz nekih kriminalnih krugova mogao da ima sliku iz pasoša mog sina? Znači, jako čudne stvari. Jeste. Jako čudne stvari. Znači, mislim... Ste imali informaciju, da li je taj pasoš za strane policije, da li je predmet istrage, da li je... Ne znam, zaista. Da li je zaveden, ne znam? Ne znam, ne znam. Ja znam da je ostao pasoš i lična karta u kolima, ostao i njegov kačket. Ne znam zaista šta je zavedeno, nisam nikad tražila. Teo bih da vas pitam jednu stvar.
mislim da mi je ovo najteže pitanje u celom intervju. Vi ste u jednom momentu rekli, naši sinovi su ubijeni. Pa, i više nemate nikakvu nadu da je vaš sin? Pa lagala bi sam u sebe. Znate, ono kažu, jeste, nada umire, poslednja, negde se nadate, ali ja nikad nisam dobila informaciju da je živ. Nikad nisam dobila informaciju da je živ. Znači, kasnije se, evo, kad je krenula ova priča vezano za ovu grupu, kažem, kasnije se moj sin dovodi u vezu sa tim, ali ja nikad nisam došla do tih saznanja da je on imao nekog kontakta, neke veze sa njima. Nikad, nikad. Ali opet kažem, možda svi znaju, možda svi u ovoj državi znaju ko je ubio mog sina, zašto ga je ubio, gde, kako. Možda samo mi ne znamo. I takav osjećaj imam. Kao da samo mi ne znamo. I da se čeka možda neki trenutak, kao što su nam i ranije govorili, gdje god da smo išli, kao sačekajte da se nešto promeni u ovoj državi, pa će se tad neke stvari saznati. Šta to znači? Kako da to tumačimo? Da sačekamo šta da se promeni? Zakon treba da bude isti za sve. To opet iz policije govori. Pa ne iz policije, ne, ne. Ne iz policije, sigurno da oni ne bi tako nešto rekli. Mm. Ne. Ali se sve svodi na to da čekamo. Da se nešto promeni. Pa šta može da se promeni? Za nas ne može nikada bude ovde bolje. Šta god da se promeni, naše dece nema. To je najgore od svega. A kada razgovarate sa tim drugim roditeljima, jel su oni bliže tom vašem utisku ili ima oni kod koji dalje gaje nadu da... Roditelji ni u jednom trenutku nisu iskreni. Dobro, možda sad prema meni i nisu iskreni, zato što se to ja javno pojavljujem i imam hrabrosti javno da kažem neke stvari. I ni u jednom trenutku nisu iskreni. Tako da ja ne znam šta oni znaju, ne znam koliko znaju, ne znam da li im neko prijeti, ne znam da li ih neko zove, ne znam da li ih neko upozorava, mada meni u nekim slučajevima čak i tako deluje. Kao da su malo pod stresom i kad razgovaraju čak sa mnom, kao da su malo rezerva neka. Šta misle o vašim javnim istupima? O tome što se on priča naše medije? Pa i to, i verujem da i to nije iskreno. I ako vas tapšu po ramenu i kažu bravo, podržavamo vas, pa ako me podržavate, zašto se ne pojavite? Zašto i vi ne tražite pravdu za svoju decu, bez obzira što god se desilo? I ako su negde, pa trudite se da saznate. Svakako, državne institucije imaju više moći od nas, dve, tri, pet, ali mislimo da bi bilo efikasnije da se pojavi naš četiri, pet. Kako ne? Da bi mnogo efikasnije bilo. Jer ovako nekako već kao da pada u zaborav. Jest. Sve ovo. Pa mislim protiv toga borimo. Spominje. Protiv zaborava. Pa već se i ne spominje u medijima. Pa evo, čist primjer mog sina. Da se nisam pojavila u medije, nikoga nikad ne bi pomenuo, nikad se ništa ne bi znalo, nisam saznala ni sad ništa, nisam dalje od početka, ali bar se osjećam korisnom. Bar mislim da radim pravu stvar. Vi ste ranije, Maro, govorili da je vaš sin bio zatvoren, da su to govorili i njegovi, da kažemo, ljudi s kojima je bio blizak, u bliskom kontaktu, da kada su bili saslušani, da su i oni govorili da je Aleksandar bio vrlo zatvoren. Da li vam je možda govorio nešto? Da li ste ga pitali kakav ti je to drugi telefon, otkud ti taj drugi telefon? Da li vam je nešto oko tog telefona rekao? Da li ste vi tada uopšte znali da je to Sky telefon, da je to... Pa nisam znala, mislim, nisam znala kakav je to telefon. Videla sam da ima telefon, ali sad neke... Kako se to radi, to nisam znala. Mislim, ne znam. Eto, sad znam šta je, ali nisam znala. Ali ja i sad kad vraćam film, moj sin je imao sasvim normalan Android telefon. Znači, imao je i normalan Android. Da, imao je normalan telefon, kako ne? Da, imao je normalan telefon. Kod njega je i vrlo čudno što je neko se kačio na njegov Instagram.
Da, to ste rekli. To sam od početka pričala, mi smo pratili i tako smo ta prva dva meseca traženja, tad je baš neko se kačio na njegov Instagram i... Ali dobro, Maro, ti ne znaš kad, mi ne znamo kad je tvoj sin... Misliš ubijen? Pa u policiji su mi rekli kad sam pitala kako nema nikakvih dokaza, pa kaže on je već duže vreme u zemlji, pa nema toga, nema da, to sam rekao, ne mogu se naći biološki. Ne mogu da se biološki nađu, nikad i nećete možda, nikad se neće ni saznati, ili će se možda saznati ako nekome proradi savest i tako, da. A onda sad dobijam priču kad sam bila sad zadnji put u policiji, zvali su me zbog da me pitaju, evo to su drugi put kako su me zvali u policiju, i to dan za dan su me zvali, znači to je bio prošli petak, zvali su me da im kažem gde je Aleksandar imao tetovaže i da li je imao neki ožiljak, belek, znači do najsitnijih detalja su hteli da znaju. Tek sad. A to je smešno. Zar to nije smešno? Jesi ti pitali što me pa tek sad to pitate? Pa jesam, da, jesam. Naravno da jesam. I jesu vam rekli što? Pa kao treba im uvesti nekih njihovih. Oni uglavnom kažu ne možemo vam reći. Budite svesni da mi vama ne možemo sve reći. Pa mi jesmo svesne, da. To su njihovi odgovori. Znači, zbog toga, mada ja se bojim da će što sam i rekla inspektoru Babiću posle da se bojim da će da pokušaju da pripišu i Aleksandrovo ubistvo Belivuku da bi zaštitili Kovača, jer očigledno Kovač je zaštićen, tu nema priče i po medijima što čujem. Kovač je neko koga smo mogli da vidimo na fotografiji sa Aleksandrom Vulinom na koncertu Ribne čorbe i kasnije izašao drugi snimak na kojem se vide Kokeza i Nebojša Stefanović. Gde ulazi moj sin. Aleksandar. Aleksandar, tog snimka više slabo ima i niko ni ne komentariše taj snimak. A posle Ali ulazi, znači, Kovač, ode kod Stefanovića, ulazi Miljan Vidović zvani Hohman, to sam prepoznala, jer to je bio isto navodno Aleksandrov drug. I ulazi tu posle druga, ulaze njih troje, pa ulazi Alibeg i za Alibegom ulazi Aleksandar. Znači u taj kafić, taj šta je već bio. Jeste li ranije znali za taj snimak ili ste ga prvi put videli? Prvi put sam ga videla tad. I kako ste se osetili kada ste videli nekoga za koga znate da je poslednji kontakt sa vašim sinom koji je ubijen, prvo u društvu sadašnjeg ministra policije, a onda u društvu prethodnog ministra policije Nebojše Stefanovića? Pa znate kako, ja sam već sumnjala u to da se Kovač štiti po svemu. Ti si to i rekla nekoliko puta. Ja sam to i rekla, jer videla sam ja u policiji da oni, imala sam utisak da i ne smeju pričati, znači pitali su ga tad kad su ga uhapsili 25. Pitali ga u zatvoru, oni rekao da nema šta da kaže o Halabrinu i tačka. Ja ih stalno, ali stalno, bukvalno pitam, jeste pozvali Kovača ponovo na razgovor, što ga ne pozovete? Čak sam i javnog tužioca pitala, on se tada i uvredio jako i žalio se, čujem, u stvari rekao mi u lice. On je meni rekao, pa što im ne naredite da pozovu Kovača, ako nemoguće da nešto ne zna, da li se Aleksandar s nekim čuo telefonom, da li je... nebitno šta, njegov zadnji kontakt, mora da je, ako su bili, a bili su zadnjih dana često u kontaktu telefonom, on je, znači nešto mora da je primetio, znao, on mi rekao, kaže, nisu ljudi veverice da mi ih hvatamo. Ja ću opet to da kažem, jer znam da se javni tužilac se naljutio na to i drsko se ponašao. I meni je smešno kad kažu, ne mogu da proprate kamere. Da. Ja sam tražila da se proprate kamere, da li su pregledali kamere, na primjer, sa Novog Beograda, gde je moj sin, gde ga je Nino Šuntić odvezao i kao navodno ostavio. I rekli su mi kao, pa ne mogu da se proprate kamere. Pa kako mogu da se proprate kamere kad stižu, na primjer, ljudima kazne, gde se tačno vidi, na primjer, registarska oznaka. I da je neko radio svoj posao, mogao je da vidi u koji auto je moj sin ušao. Ako je tačno da ga je Nino Šuntić odvezao do Novog Beograda, e, to je pitanje. Ko se štiti? Ko koga štiti? I zašto nekog štiti? Da. U slučaju Aleksandra, mi znamo da je on išao se vidi sa Vladimirom Kovačevićem. Da li vi slučajno znate
Gde je na Novi Beograd i kojim povodom je otišao na Novi Ne, Beograd i ne, kojim ne. povodom ga je Nino Šuntić odvezao na Novi Beograd? Ne znam, ja samo znam da mu je Nino Šuntić bio dužan neki veliki novac. On je to čak i priznao u jednom razgovoru, nije bitno kome i kako je to. Ali možda je to motiv, možda ga je nekome predao da se reši duga. Da li je Šuntić saslušavan? Ja mislim da jednom jeste saslušan i da je rekao da ga je odvezao do Novog Beograda i da je to sve, do Buvljaka i da ne zna gde je odatle otišao. Ali opet kažem da je policija odradila svoj posao, pa mogla je da proprati. Ako je tačno to što Nino Šuntić kaže, odvezao ga je do Novog Beograda, mogli su da proprate koji auto je moj sin. Svegde na Novom Beogradu sad. Kaže negde kod Buvljaka. Pa ceo Buvljak je tu pokriven kamerama, ja sam išla tamo i pregledavala. Znači ima kamera. Znači da je neko hteo da radi svoj posao, mogao je da ga odradi kako treba. Ali opet je pitanje, da li je Nino Šuntić, kažem, čula sam da je njegov otac visoko pozicionirani član Kavačkog klana. Da li je možda sve to veza neka? Da li je možda zbog toga zaštićen? Šta se tu dešava? Ja opet kažem, meni su ograničene mnoge stvari. Mnoge radnje su mi ograničene, ali policija ima mogućnosti, može mnoge stvari da ispita. Mogla je i njegov telefon da locira, telefon Ina Šuntića, pa da se utvrdi da li je stvarno Ina Šuntić bio tu. Gde je bio posle toga? Zar nije tako? Ja sad razmišljam laički, ja ne znam kako to funkcioniše, ali meni je neka logika stvari. Zdravorazumski, da. Tako je. Vaš sin se bavi obezbeđenjem. Čim se bavi vaš Moj sin nije radio nigde. sin? I ono što ste takođe jednom prilikom rekli, da posle niste imali najbliži Ne. kontakt sa njim, Ne. ali da je tako oca je pozvao da... Naš sin nije živeo kod nas kući. Nedelju dana pre nego što je nestao, on se vratio kući. I taj dan kad je nestao, znači noću, negde oko 3 sati je zvao oca na mobilni telefon, zvao je čak i mog mlađeg sina, pa valjda sin nije čuo. Zvao je, neka voda mu je curela i to mu je jako smetalo, nije spavao, nervozan je bio. Muž mu je rekao da će to zameniti neko crevo sutradan kad dođe s posla. Došao je suprug s posla, sin je već bio spreman, obukao se i rekao mu kao ćale, idem da se nađem sa nekim drugarom i brzo se vraćam, kao vidimo se posle. I nikad se više nije vratio. Stvar je još čudna vezano za to, on je otišao, zna suprug u čemu je otišao. Nas je policija možda posle 25-6 meseci, da kažem, pitala u čemu je vaš sin otišao, šta je imao na sebi Tek tad. poslednji put. Mislim, zar to nije neozbiljno? Zar vam to sve ne pokazuje koliko niko ništa nije radio? E sad, da li u onome kada kažete da vam je vaš sin govorio da se dopisuje sa Danilom, a pre svega bih vas to pitao, govorio vam da se dopisuje sa sinom predsednika Danilom Vučićem, vi mu to tada niste Pa verovali, ne, da. znate li možda da li se sa Danilom Vučićem dopisivao preko običnog telefona, preko Skype telefona, Ne da li znam. nešto oko toga, Ne, nije vam to ne znam. to Ne, govori. ne. Ne znam. Da li možda onda u tome vidite razlog zbog čega se policija i tužilaštvo na ovaj način odnose prema slučajima vaših sinova? Jer kada vi to izađete i kažete, i kada kažete da je spavao u stanu čiji je navodno vlasnik kum predsednika Srbije, Panić Pana, Jeste. da bi trebali i Panić i Danilo Vučić da budu, ako ništa drugo, pozvani informativni razgovor, saslušani. Pa, pozvani Ili na ako ništa, informativni, što da. sam ja i pitala, Ili ako što... ništa vas da Pa, pozovu da. da u policiji to kažete. Koliko znam, ni vas nisu zvali nakon što ste u medijima izneli te informacije da njima kažete. Ja sam to rekla policiji. Ja sam njih pitala zašto ne pozovete Panića. Znači, ja tu ne dobijam nikakav odgovor. Ništa. To je ćutnja, to ćute svi. To je ono što Mislim, nas i on je čovjek, zabrinjava. ja sam čak i njega, kad je Aleksandar nestao, pošto je on spominjao da ide kod Panića, ja sam njemu napisala, našla ga na Facebooku i napisala sam mu preko Facebooka poruku ali lepo sam mu napisala jer ja sam pročitala njegovu
biografiju? Njegovu biografiju. Ja sam mu lepo napisala, zamolila ga, eto tako, baš zamolila, da slučajno ne zna nešto o mom sinu, pošto je spominjao da ide, da je bio par puta tamo sa, kod njega, valjda on ima tamo restoran, ja je ne znam, nisam bila tamo. On jeste meni odgovorio da ne zna tog dečka. Da ne zna, samo je to odgovorio, ne zna tog dečka. A kad su doneli kovčeg, pošto meni je već bio totalno svejedno, znači ja sam njemu napisala i slikala kovčeg, poslala, jer znate sad ovog dečka, mislim možda sam i preterala, ne znam. I on, da, da se blokirao. On me je blokirao, da. A u policiji, ja sam policiji stalno govorila da pritiskaju Kovača, ali što i ne pozovu Panića na, na razgovor, eto, čisto na razgovor. No, ali razgovor. Još ti govori da, da živi u zemlji, je li tako? Ja imam i slike, da. I tih stanova je, jel to ste preko sina dobili informaciju da je stan vlasništvo Panića Pane ili ste kasnije? Pa ja sam nešto kasnije tu videla da je taj, da to nije, to je vrlo luksuzan stan. I on tu nije živio sam, Aleksandar? Pa u stanu je možda živio sam, ali tu su bilo više momaka u toj zgradi, koliko sam ja uspela da... Aha. Da... To je tebi Aleksandar i rekao jednom da. Prilikom da ima još nekoliko momaka. Da li onda kada... Kada evo sad Mara spomene i Danila Vučića i Panića Panu, da li tu vidite možda razlog zbog koga se istraga ne sprovodi kako bi trebalo se sprovodi? Pa mi se nadamo da to nije razlog. Da. Mi se prosto nadamo. Rekla sam da zakon treba da bude isti za sve. A u našoj državi je evidentno da je selektivan. Za nekoga se sprovodi, za nekog se ne sprovodi. Tako da ne znamo prosto šta da mislimo. Mi samo želimo da se ovo sve okonča, ali na jedan pravedan način. Ne da od nas opet prave budale i da nam pričaju priče da je ovako ili onako. Ne isključujem ja mogućnost povezanost Belivuka, mislim, ali ne bi bilo i u redu da se sve strpa sad. Ajde da zaštitimo nekoga, pa da, da. Strpamo... Vi tu gledate način da sad samo sve to hoće da se... Pa nekako su me ovi ožiljci malo... Baš su me začudili što me to ispituju. Jeste, zvali su isto i nas da pitaju. Kad je, su zvali? Poslije. Kad je... Da su zvali telefonom. Kad je uhapšen Belivuk posle nekog vremena, ne znamo tačno koliko, možda nedelja, dve, zvali su telefonom da pitaju... Gde moj sin ima tetovaže, ožiljke i to. Mm-hmm. Tako da, da, što se do tad neko nije setio svega toga? Zašto do tad neko nije odradio stvarno analizu celokupnog slučaja? Zašto se neko nije bavio i do sad nestankom naših sinova? Kažem, ne samo njih dvojice, nestalo je još ljudi, nestalo je još momaka. Znači, niko ne vodi računa o tome. Znači, eto, na slučajevima naših sinova će se možda raditi zato što se mi pojavljujemo. A šta će biti sa ovim ostalima? Znači, to će sve tako stajati i nikad neće možda biti rešeno. Zato što se niko ne interesuje. Zato tako ispada. To je strašno. Volio bih da, eto, pri kraju smo razgovoru, volio bih da razrešimo jednu stvar koju sam viđao po komentarima i koju verujem da će biti ispod ovih komentara, ispod ovog video materijala komentari. Postoje ljudi koji kažu, zvuči vrlo ružno, ali... Surovo, pretpostavljamo. Ali šta bi sad, hoćete, eto, tako, vaši su se bavili kriminalom, bilovali su drogu, možda su i oni nekog ubijali, šta bi sad, hoćete, dobili su šta su zaslužili. Tako, ima takvih komentara, mi smo već navikli na to. Jest. I ne mogu da kažem da smo uguglale, ali prosto znamo šta ljudi misle, ali sam rekla malo pre da neko ko nije u našoj koži ne može da zna kako je nama. I kad se nekome ne desi nešto loše, on ima sasvim drugačiju sliku o svemu. Aleksandar čak nije imao ni jedan postupak, koliko ja znam. Protiv mog sina su se vodili neki postupci za nasilničko ponašanje, čini mi se napad na ovlašćeno službeno lice, nebitno. A protiv Aleksandra se čak nije vodio ni jedan postupak. Znači, gde je tu pretpostavka nevinosti? Ne možemo mi da kažemo ni da su bili kriminalci, ni da su bili pošteni, ali da. Nije to ni bitno.
Samo kažemo da nas uopšte nije briga ko šta misli. Mi našu decu ne bismo menjale ni za 10 poštenih, zato što, ni za 100, ni za milion, zato što su naši. Naši su, kakvi god da su, naši su. I kakvi god da su, šta Mnogo god gori. Da su radili, niko nema prava da im oduzme život. Jeste. Mi smo ih rodile, mi smo ih odgajale. I niko nema prava i ne opraštamo prosto, niko nema prava da im oduzme život. Moj sin ima ćerku koja ga nikad neće upoznati, po svemu sudeći. Da li neko ima prava da izigrava Boga? To je pitanje. Pa bez obzira da li je na vlasti ili nije. I oni ljudi na vlasti koji nas gledaju i ništa ne preduzimaju. Opet kažem, nikad se nisu stavili u našu kožu. Ni u jednom trenutku nisu pomislili kako je nama. Da, a verujem da imaju i oni decu i... Ja ranije kad sam eto radio neki intervju sa Domanovićem, kad je on prvi put spomenuo da postoje roditelji žrtava Veljka Belivuka koji će sa time izaći u javnost zbog cele kampanje koja je vođena od strane režima, on je tada rekao da se svesni da bi, kada razgovara sa vama, da bi vrlo verovatno vaši sinovi završili u zatvoru, ali da niko nema pravo da tako im oduzima život. Tako je. Vi ste čak jednom prilikom rekli da bi radije gledali svog sina u zatvoru i išli u zatvor, nego da idete svaki dan par puta na grobno mesto. Tako je, a da ja ne znam ni gde je telo mog sina. Znači, da ni dan danas ne znam šta se sa njim desilo. Da ne mogu da ga sahranim kao čoveka po našim obeležjima. Da li je to normalno? Da li je to ljudski? Ova vlast i svako onaj ko piše bilo kakav komentar vezan za nas, da li treba tako, da li smo zaslužile, treba da se zapita da li je i ovo u redu. To što su nama uradili, da li je i to u redu. A opet kažem, iako su nešto uradili, trebali su da budu procesuirani. Imate dokaza, izvolite u zatvor. Bilo bi nam svima lakše da znamo gde su. A ovako, možemo samo da se borimo. I ne razmišljamo ko će šta da kaže. To nije naša stvar više. Mi imamo svoju borbu i naša deca su zaslužila da ovo isteramo do kraja. Mislim, koliko je sad to moguće? Ne možemo ja i Mara protiv celog sistema. Nama je to jasno. Ali prosto nećemo dozvoliti da sve padne u zaborav. Ako ništa, bar toliko, bar im toliko dugujemo. Da. Da znaju da nisu zaboravljeni. Da, i bar upoznate javnost sa onim... Šta se dešava u našoj... Tako je. Šta se dešava i kako su po meni iskorištena naša deca od nekoga. Tako. Ja tvrdim. Ja, vaš sinčak govori da ja mora da ide su, na skupove Srpske napredne stranke, da... I on se jedno mesec i po dana i doseli u kući, ali svaki dan je morao da ide za Beograd. Ja mu kažem, kako ti ne dosadi? Dobro, on je mene tu slagao, kao meni je tu dosadno u selu, vamo tamo. Ja znam da, da je hteo da ostane, ali on je svaki dan morao da ide za Beograd. Znači, ja smatram da je iza njega neko, da je on morao za nekoga da radi, da nešto. Zato nemam reći, eto. Evo, na samom kraju smo razgovor, da li postoji još nešto što bi htjeli da kažete, što misle da nismo spomenuli samom razgovoru? Ne, mislimo da svi roditelji treba da vole svoju decu bez obzira kakvi su i šta su. Bez obzira. Znači, samo imamo tu poruku za sve roditelje da obrate pažnju na svoju decu. Nemoj da im nekad bude posao važniji od njihove dece. Jeste, brzo se živi. Ali, nažalost, čini mi se da ovaj sistem i tekako zna da prepozna decu kao što su naši, malo nezadovoljni što roditelji često rade. Mnogo rade, a malo zarađuju. Tako da, eto, poruka. Više ljubavi. Više ljubavi i možda ćemo neku, evo, do nekoga doprati i nek se čuvaju svoju decu, eto. Mislim, ne kažem da mi nismo čuvali našu decu, možda Jesmo. Čak i previše. Ali opet smo na ovaj način iskrenuli pažnju na to da nije sve
ovde u našoj državi sve crno-belo i da nije sve ljubičasto kao što kažu, prosečna plata tolika i tolika, pa nije. Nije zaista. I mnogi roditelji kao i mi su prinuđeni da radi dva posla. A sve to uzme svoj danak. Možda smo i mi negde pogrešile. Ali evo, neka ovo bude primer drugim roditeljima. Maro, Sanja, hvala na tome što ste govorili za emisiju Šahir. Hvala i tebi. Poštovani gledalci, ja sam Vojra Dovanović i ste gledali novi zadnji emisije Šarfe na kanalu Srbin Info. Danas su za Srbin Info govorile Mara Halabrin i Sanja Mihajlović, majke. Do ženja.